Ja kad bi gledao nešto šire o toj slici, stvarno na svakom, ajde da kažemo, do ambisa svake te ličnosti mi propadamo. Znači, nemamo više, sem loss in space, odgovora. To je kao kad dođemo na kraj, onu hemisferu, ispale nas i imamo ovaj. I sada svaki komentar, kad ostaneš u onome astronautskom modelu i ispalili su te u bezdan, ti više nemaš teksta, ne? Nisi više ekspert u toj sferi. Da. Svaka ličnost u reality show nas je dovela do tog stanja. Gdje ostaneš bez reći, očekuješ neki, ajde, psihološki ili zadrugarski ili novinarski komentar i onda dođeš do jedne flat da. Linije gdje nemaš reći za ono što se događa. Kada smo mi kao komentatori, ja zapravo, evo uzimam sebe u primjer, rekao bilo šta bi bilo kad bi bilo ili bit će to i to, o, drvlje i kamenje. Napao sam Aleksandru Nikolić zato što mi nije uzvraćena ljubav, ovo ono. Pa ljubav... Da, baš je bila ta priča, ti si bio tamo i bila je ta priča kako ti si rekao da će ono... Sve do reči. Da, da će da prevari, da ovo, da ono. I si bilo je kao, a šta je ti, ne možda pone... I šta sad? Zbog neuzvraćene ljubavi. Ljudi, devojka mi skinula gaće i nabila polni ud u usta, moj. I šta vi da očekujete o takve? Ja da se nadam da će ta da se prevrati. Ona ne ume. Ona ne ume muškarca da pogleda drugim očima, sem što mi u žargonu kažemo na ulici Kurvinske. Znate ono... Ono... jabučica joj se stvara muška kada vidi muško. Da, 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 da. Ne možemo... I to nije od jabučice. Pa, nego od rebra. Bravo, Krile, odlično, bit će večera zanimljivo.